sreće, Angelina, kakav je to stunning, svi smo se oduševili. Hvala malo puno. Provokativno nismo navrkali, ali ovaj put kao žena mačka. Hvala puno, ja dizajnirala. Stvarno? Da. Ovog puta sam smišljala sama, sa Bokijem i Marom sam odradila to. High Voltage, ovaj, firma, tako da, eto. Večera sam odlučila da oduševiš publiku. Da, okej. Okay. Šta kažeš? Odlučila si da oduševiš publiku. To. Jesam, da. Da malo izađem iz svoje zone komfora i da nešto drugačije uradim. Što da ne, na sceni je sve dozvoljeno. Šta možemo večera da očekujemo? Pa, spektakl, ja se nadam. Ovaj, tu su i moje plesačice iz Dance & Dance studija. Divne su, njih je šest, igraće sa mnom, pevaćemo, imat ćemo i jednu tačku iznenađenja, tako da. Koliko dugo ste se pripremali? Dosta smo se dugo pripremali, doduše ja sam imala i ovaj jedan problemčić, trebalo da nastupam sa bendom, međutim zbog pomeranja moj bend je imao zakazanu svadbu unapred i nisu mogli da prisustvuju, nažalost, ali tu je DJ Đole, tako da mislim da ćemo opravdati sve. Na prve godine si bila prekuta na ovoj liniji. Da. Tada si izjavila da si sve ovih opet stvarili. Šta danas sanjaš? I dalje sanjam isto kao i tog dana. Mislim da još nisam ni počela i da tek treba uradim velike stvari. Tako da kada budem imala svoj koncert neki ovako, to će biti prava stvar. I radim na tome svaki dan i maštam o tome svaki dan. Tako da. Šta nam novo pripremaš? Pripremam vam dosta novih pesama. Bukvalno mogu reći, imam ceo jedan album spreman, vidjet ćemo kojim će tokom izlaziti. Ali večera sam pripremila jednu premijeru. Svi prisutni će moći da čuju moju najnoviju pesmu, koja će izaći isto kroz neko vreme nakon festivala, zove se Origami i jedva čekam da čujete. Večera ste ima dosta izvođača, jer na drugi gledate kao konkurenciju ili kao podrška? Ne, mi smo svi prijatelji i podrška jedni drugima, to su sve mladi i jako mi je drago da mi je šerujemo tu neku energiju koja je ovaj, podržavajuća. Ja ti drago što je zavladao novi talas na muzičkoj sceni. Mnogo jer, generalno i ti, a i svi izvođači imate odgovorac prema mlađoj publici, to pošto ste im veliki uzori. Da, pa ja uvek osjećam tu neku odgovornost i zato i pazim i ovaj, šta ću da govorim i kako ću da izgledam i kako će to sve da bude. Jedno je scena, jedno je privatan život, neke stvari iz privatnog života koje nisu prikladne, ne treba ni da se ovaj, prikazuju javno po meni. Tako da stvarno vodim računa, mislim da i moje kolege sve prisutne večeras dosta vode računa. Saradnje sa tama? Da li imaš ideju kako možeš da iskoristiš medijski pošto se poredi sa Amy Winehouse? Pa ne znam, ovaj, taj način života sigurno ne bih iskoristila, ali ovaj, jako mi je drago to, jer većinom mi govore da je to zbog boje glasa, ona je po meni bila neverovatna umetnica i neverovatan vokal, tako da hvala svakome ko to kaže. Saradnja sa Harisom Učinovićem je bila neočekivana, kažu svi da je on jako težak za rad, kako je s tobom funkcionirao? Meni nije bio težak za rad, stvarno. Bio je, možda je bio mojim producentima malo teži, ali meni nije. Prema meni je stvarno bio super, dosta mi je pomogao i dosta sam nekih saveta čula od, mogu slobodno kažem, žive legende koji mi dosta znači. A koji savjet najviše pamtiš koji ti on rekao? On je meni otkrio jednu stvar što se tiče studijskog pevanja koju ja nisam kapirala i kad mi je to objasnio, shvatila sam da moj vokal može još bolje da izađe u studiju. Večera stara, Tara je moja odjeta, ona iz studija našeg. S nama radi od početka, tako da sam s njom kao ona mi ko sestra mlađa. Na emotivnom planu svi pišu imaš dečka, nemaš dečka. Nemam dečka. Ja više ne mogu da pohvatam. Nemam, ne, ja kažem nešto kao možda sam zaljubljena, ispadne sam zaljubljena, nisam. Nemam ni dečka, trenutno sam fokusirana najviše na karijeru, a to kada dođe vreme za to ili kad se desi, desit će se. Kako bi trebalo da izgleda tvoj dečko? Kako bi trebalo da izgleda? Samo da je normalan ako može ovog puta. A neki još opis, visok, crni, plav. Da, volim visoke, moram da priznam. Iako sam ja jako mala žena, valjda to volim, tu razliku, ne znam. Volim visoke. A koji medijski nastup ste najviše zavolela? Medijski nastup. Napustila srednju školu, roditelji je ne znam šta. To je sve izvučeno malo iz konteksta, ja nisam napustila srednju školu. Ja sam završila i srednju školu i fakultet. Ja sam samo otišla treću i četvrtu godinu vanrednu u srednju i da bi se bavila muzikom. Super, hvala.